Slobodna zona svake godine posluje, što se tiče finansijskih pokazatelja, preduzeće za upravljanje slobodnom zonom bolje i bolje, tako da i ove godine smo bolje nego prošle, a bolje nego, mnogo bolje nego pretprošle, tako da stalni je rast, on nije spektakularan, ali mi imamo stalni rast parametara poslovanja, imamo sve veći broj korisnika, imamo da naši korisnici povećavaju proizvodnju, tako da što se toga tiče sam zadovoljan. Mi moramo da shvatimo da u ovom trenutku već godinu dana velikih investicija u Srbiji nema. To je ono što sam pričao pre toga, mi moramo da stvorimo takvu investicijnu klimu, a onaj deo kome se ja naročito brinem je šta se dešava u slobodnim zonama. Verovatno će investicijna klima i širi pojam od toga, ali ono kad bismo uradili ono u zonama o čemu sam pričao malo pre, ja verujem da bismo mogli da imamo mnogo veći uspeh. Ja sećam, prošle godine je opština kao suvlasnik ili akcionar, ne znam, vi ćete mi ispraviti, akcionar, da, imala određen iznos kad su u pitanju dividende. Tako je, mi svake godine delimo dividendu našim korisnicima, mi imamo jednu odluku da nekoliko godina nećemo deliti dividendu, nego ćemo to, taj novac iskoristiti za naše preselenje. I upravo i zbog toga smo mi na neki način, znači da ulažimo, da investiramo, zbog toga smo i mogli da potražimo, da se prijavimo za kupovinu objekta 1. maja. Naš je cilj da te dividende upotrebimo za dalji razvoj, a onda će doći još veće dividende.